Dobar dan, moje ime je Jefa Pelemiš, a danas pitamo građane Beograda da li je konačno došlo vreme za pomirenje četnika i partizana? Mislim da su se normalni četnici i partizani davno pomirili i da normalni ljudi da su shvatili, odnosno koji išta znaju u istoriji, znaju da smo imali dva antifašistička pokreta, prema tome samo isključivi ljudi i ovi koji još imaju nekih privilegija na tim podelama, oni to forsiraju. Ne. Ne, ja ne mislim da treba da se mire, mislim da treba da se to prevaziđe spontano, kako da vam kažem. Nema potrebe da se sad u tome pride neki konkretan značaj, da se vraća na tu istoriju. To što je bilo, bilo je, mi bismo civilizovani ljudi, trebalo bi verovatno da razmišljamo o budućnosti. Mislim da se ne radi tu o pomirenju, jer mislim da ne trebaju ljudi da zaborave zlodela ni sa jedne ni sa druge strane, a bilo ih je sigurno. Ja pretpostavljam. Ma kakvo pomirenje između koga? Ne postoje ni četnici ni partizani više. Ali možda te spodele nas Srbe uvek sputavale. Ma to je prošlo vreme. Prošlo je baš dosta vremena. Mislim da sad te razlike generalno mlađe generacije uopšte nisu bitne. U principu ja mislim da to davno treba da se završi. Kao i mnoga druga pitanja u ovoj zemlji. Mislim da da. Da, da je došlo krajnje vreme da se okrenemo miru, ljubavi, razumevanju, poštovanju. Da. Mislim da je to prošlost i generalno gledajući mislim da jeste došlo vreme, ali između te dve opcije ja sam generalno na strani četnika i definitivno mislim da su oni istorijski i što se tiče Srba, nas kao nacije bili u pravu i da smo sledili njihov put da bi Srbija danas kudikamo bila na bolje mesto.